Kao što sam rekao i najavio, kao šlag na tortu pričamo o proizvodima Majevice iz Bačke Palanke, o onome sa čime su oni izašli, kao prošli put kada smo pričali o pšenici, ceni pšenice, otkupnoj ceni i svega onog što se dešava. Radovan Komad, vaš i moj gost. Dobro večer, da mi došao, Radovan. Slaviša, dobro večer vama i svim gledalcima. Radovane, prvo i osnovno, kako je sve teklo ovo što se do sad izdešavalo kada je pšenica u pitanju, otkup i sve ono, ta akcija kako prošla i kako prolazi? Što se tiče pšenice, sve je prošlo maksimalno korektno. Ljudi su ispoštovali sve što je bilo do njih. Što se tiče predaje pšenice, konkretno u naše silose, obračunata je cena po 52 dinara svima sa PDV-om. U zamenu su dobili mehanizaciju za tu količinu pšenice koju su predali i što se tiče pšenice, ostala je ta cena, znači od 52 dinara i dalje je aktuelna robna razmena za pšenicu, koji dalje nije prodao pšenicu, može da obavi robnu razmenu po 52 dinara, što je i dalje mnogo povoljnije nego da direktno uzmu novce od otkupljivača. Mnogi su baš na društvenim mrežama kada ste objavili ove vesti, zato sam i pozvao neku goste, moramo opet da budemo tu otvoreni, transparentni, da to uradimo. Sada ste otvorili još neke linije po ovom pitanju. Koje linije imate, šta je u ponudi, sad da upoznate naše gledalce? Pa mi aktivno pratimo postojeću žetvu i sve što se dešava, to nezadovoljstvo po pitanju suše. Moramo i ovu priliku da iskoristimo da opet nagovestimo i ponovimo ono što uvek ponavljamo, koliki je značaj kupovine domaćeg i koliko zapravo... Recimo, evo ovo samo za soju, recimo. Koliko zapravo jeste ovi problemi nemaju toliko veze sa sušom, koliko imaju veze sa nedostatkom svesti da treba novac da nam ostaje u Srbiji. Šta bi se recimo desilo da u ovom momentu imate još nekog sagovornika koji proizvodi sisteme za navodnjavanje i ponudit će ih pod ovim uslovima pod kojima i mi nudimo naše priključne mašine. Znači, ova situacija ne bi bila toliko crna. Znači, opet ponavljamo, značaj domaće proizvodnje i toga da novac ostaje u Srbiji mora da bude tako. Vi ste nagovestili da retko gde ima da se vidi, to je sve super, nema nigde da se vidi. Znači, upravo ovo što vi radite s ovim što ste izašli, upravo domaća industrija, to je to. Jedini privredni sistem koji u ovom momentu i proizvodi ove priključne mašine i koji ih nudi pod uslovima pod kojih nudima, uvrstili smo kukuruz i nastavili smo sa robnom razmenom što se tiče soje. Kukuruz se obračunava po ceni od 44 dinara sa PDV-om, dok se soja obračunava po neverovatnih 117,5 dinara. Upravo gledam, mart je bila 95, septembar 117,5. Ja bih volio da vam pokažem samo jedan moment. Ova sejačica, sad recimo vi želite da kupite četvorednu sejačicu Maju, ovo je cena iz marta od 937.000 dinara. U martu ste trebali da predate 9.863 kilograma. Danas, da tražite ovu sejačicu, predajete 7.976 kilograma. Znači, skoro 2000 kilograma, tako 2000 kilograma skoro manje. Znači, nije se dogodilo to... I onda ovo sad, kada uznete... Koliko bi sad to cena na berzi kada gledate ušte? Cena na berzi i sve, ja bih ovo najradije da uporedim sa sistemom subvencija, pošto poljoprivrednici najradije kupuju mašine kada može da ih pomogne država i to jeste najbolji mogući vid. Tu dobijate oko 50% iznosa bez PDV-a, one osnovice. Znači to sa PDV-om dođe do nekih 40%. Po sistemu naše robne razmene vi imate uštedu koja ide i više od 30%, zavisno gde su postavili cene za soju, recimo, u ovom momentu. Akontne cene su negde i manje od 80 dinara, tako da uz ove uslove vi praktično dobijate skoro pa iznos koji vam i država pruža kada aplicirate za subvenciju, a jedina prednost osim te je i to što ovde 100% prolazite, dovoljno je da donesete soju, mi mašine sve imamo na stanju, soju, kukuruz ili pšenicu i da obavimo trgovinu. To sam hteo da pitam, znači svaku vašu proizvodnu mašinu, znači tu koju imate, koju proizvodite, mogu da trguju u ovoj robnoj razmeni. Jeste, sve što dolazi u našem programu do sada što je bilo poznato, s traktorom nastavljamo dalje što treba da razvijemo. Od januara sledeće godine nadamo se da će i on biti uvršćen u ovaj sistem. Traktor i
7 priključnih mašina. To je onaj paket koji smo spominjali. Ovo je praktično jedno zagrevanje za taj finalni paket koji će doći, a onda ćemo pokušati da rešavamo i ove probleme suše, pa da ponudimo i sisteme za navodnjavanje. Bog da, da taj, to i mi počnemo. Da ne bude svet baš da je crno. Da je crno. Našim gledalcima opet smo pripremili iznenađenje. Radovan će ovoga puta isto reći, a naš Srđani i Soke će kolege zapisati, ali bi molio samo oni koji nisu dobili. Šta ćemo ih nagraditi, 3-4 gledalca, koliko ćemo... Nagradit ćemo ih sa našim majicama, kačketima, talandarama, da mogu da pripremaju. Eto, pojam paket majevice, znači, vidite broj telefona koji je ispisan na ekranu, vi koji niste dobili do sad, to bi vas molio da se javite, znači, da ostavite broj telefona, odakle ste i ime, prezime i odakle ste i broj telefona, tako da će vam stići na vašu kućnu adresu ovo što je Radovan rekao. Eto, podrška i od nas po tom pitanju, da i naše gledalce koji su uz Novosadsku televiziju emisiju Otkos nagradimo. Ovo ste sad skoro izašli. Jeste, početkom ove nedelje. Kako je prihvaćeno za sad? Prihvaćeno je veoma dobro, znači što se tiče cena i dalje za svoju nisu ljudima poznate, postoje te akontne cene. A kad vidi 117 dinara, kako komentariš? Pa osnovni komentar i razlog zašto sam se uopšte odlučili da dođemo večeras jeste to da li ste promenili osnovnu cenu mašine, pa ste sad podigli na 117. Znači treba opet ponoviti. Evo demanti, znači robna cena je apsolutno ista kao što je bila i ranije. 937.000 recimo za ovu sejačicu, znači to je ovaj. Izvolite, sada treba predati realno manje dosta soje nego što je to trebalo znači, pre. Ono što uvek posumnjičavo jeste, kaže, evo podigli ste cene mašina pa ste nam podigli cenu ove naše robe. Znači, nisu se menjale cene, znači dinarske cene se nisu menjale za proizvode, promenio se isključivo paritet, soja 117,5 dinara, kukuruz 44, a pšenica 52. Znači, najpovoljnije sad za sad, ove cene ja kad sam video, zato sam rekao, Radovane, dolaziš... Znači, praktično, ovo je poruka da ljudi ne moraju da čekaju januar da bi se raspisale državne subvencije. Ovo je nešto malo nepovoljnije u smislu uštede koju ostvaruju kada dobiju povrat od države, ali ovo je sasvim sigurno da ćemo da odradimo ovaj posao, da ispoštujemo, da isporučimo bilo koju mašinu ukoliko dobijemo tražene količine. Na čitavoj teritoriji Srbije. I na čitavoj teritoriji Srbije i ovo su, dakle, isplati se ljudima da doteraju i sa juga Srbije u Vojvodinu svoje rezultate rada od kukuruza, soje, znači jer su pariteti veoma povoljni i doterivali su na ljudi pšenicu čak i iz Negotina i to nije nikakav bio problem jer prepoznaju kada matematički saberu koliko im je isplativo da to obave. Znači od sejačica, ovih drugih radnih mašina, sve to što imate u ponudi, znači svako ko hoće, može da uradi ovaj posao sa vama, da iskompenzira, da to uradi. Od mašina za pripremu zemljišta, setvo spremača, tanjirača, raznih vrsta tih sejačica za kukuruznih, žitnih sejačica, mašina za obradu zemljišta, međurednu obradu. Znači sve imamo na stanju. Široka je paleta proizvoda koju imate vi tu, nema šta, to je... Tako je, recimo vama treba, sada stočari imaju malo povoljnije uslove što se tiče rasta cena mesa, kad im treba cisterna sada mogu da je plate, znači ne moraju da čekaju nikakve cisterne iz inostranstva, imamo sve na stanju i bukvalno je sve u svim proizvodima ista reč. Evo, ljudi koji gledaju, kaže Slaviša, baš ti je dobra emisija, pozdravljam gosta iz Majevice, odlična akcija i vrlo rado ćemo koristiti. Miloš iz Bečeja, pozdrav. Pozdravljamo i mi Miloša i sve koji sad gledaju. Tako da to su, evo, gledalci koji imaju broj telefona, sada tako se javljaju, zaista. I meni je ovo, sa ovakvom cenom, jer to je izaći, sada je prava hrabrost i pravo ono, ali kada imate kvalitetan proizvod, kada imate sve ovakve i domaće proizvodnje, to je za svaku pohvalu. Zapravo se samo o tome i radi. Šta je neki plan, Radovane, u proizvodnji nešto da se... prihvati još ono što, kakva je tu situacija sa izvozom, sa tim delom? Mi smo, što se tiče srpskog tržišta, do sada ukupne proizvodnje, negde oko 30% je otišlo za srpsko tržište, više od 70% je
Izvozimo u više od 40 zemalja, vi ste nas ispratili u Sloveniji. Da, to sam htio radovati u Sloveniji. Ono što smo imali prilike da vidimo sa vašim partnerom, gledalci emisije, otko su vidjeli ove prošle emisije. Samo u posljednje 4 godine mi u Sloveniji imamo preko 300 novih kupaca, znači pojedinačnih gazdinstava preko te naše distributivne mreže. Ista je reč i o drugim tržištima, jer zaista je dosta teško vreme gde ni inostrani proizvođači nemaju mašine na stanju. Mnogo se čeka, znači i Slovenci imaju domaću proizvodnju i prikolica i cisterni, ali opet i mi nađemo svoje mesto tamo kao što i oni nađu svoje ovde i sve funkcioniše onako kako bi trebalo. Uvijek može naravno bolje, ali zato smo tu da najprej shvatimo da domaće treba da kupujemo da bi novac ostajao u Srbiji. Onda nam suša neće biti problem kad sljedeće godine Majevica dođe kod Slaviše i kaže možemo i sisteme za navodnjavanje da vam damo, možemo da vam damo na paritetu kukuruza 117,5, ali moramo, odnosno soje. Da, ali moramo da poštujemo domaće, moramo da razvijamo kako poljoprivrednici Majevicu, tako i Majevica podjednako da vraća. Prepoznali ste to partnerstvo. Jeste, a mislim da smo ovim gestom stvarno pokazali zaista kome treba mašina, što niko ne može da uradi u ovom momentu. Mašine, možda se uverimo, vrhunskog su kvaliteta, bez obzira na sve što mogu da pričaju, pariraju i svetskim proizvođačima koji su ovde, tu nema dileme. Znači, kome treba mašina, a sa ovakvim uslovima ne treba čekati, apsolutno. Ne treba čekati, ni subvencije, ništa, ovo je sasvim. Ovo je njemu subvencija, zamislite, dve tone soje što je trebao u martu, 2000 kg manje sada daju u septembru da bi uzeo ovakvu jednu sečicu. Tako. Znači, to su sve crno na belo, što bi rekli. Ne može čovjek da apsolutno kaže sebi da. Ko hoće, može da dođe, da pita, da proveri, da se uveri. Jer treba da čekaju mašine kao što čekaju u inostranstvu? Ništa se ne čeka, znači. Ništa se ne čeka, sve ima apsolutno na stanju. Nikad ne bismo dopustili sebi da dođemo ovde i da pričamo pred ljudima da nešto imamo, a sutra da nas zovu da kažemo morate čekati 3 meseca da bi došlo, to ne postoji. Roba, prikolica se tovari, nosimo sejačicu, nosimo bilo koju drugu radnu mašinu koju imamo. Jeste, ljudi doteraju na naše silose svoju pšenicu, kukuruz ili soju. Istog tog dana mogu doći preuzeti mašinu. Stvar rešena, što kaže i roba odnešena, nema šta to tako se dešava. Radovane, šta bi poručio gledalcima naše emisije i zaista još jednom sve pohvale za jednu ovakvu akciju da taj srpski proizvod, srpski brend Majevica bude prva koji izlazi sa ovakvim akcijama za pomoć. Kada kažete da poljoprivrednici pomognu Majevici, da Majevica isto gleda da im još više i još bolje uzvrati. Pa poručio bih da nam ni suša, niti bilo šta neće u budućnosti biti problem ako zauzmemo takav pristup da oni koji su na lokalu i oni koji se bave proizvodnjom, znači mi se bavimo proizvodnjom mašina, poljoprivrednici proizvode žitarice. Mi moramo da vodimo glavnu reč, a ne trgovački sistemi, ne uvoznici poljoprivredne mehanizacije, ne otkupljivači koji najviše zarađuju na žitaricama. Mi moramo kao proizvođači da vodimo glavnu reč, a oni tek onda dolaze posle. Znači, proizvodnja je nešto što drži. Proizvodnja je osnova i samo na takav način možemo da idemo stepeni gore i da kad bude suša da nemamo toliko glavobolje. Razvijajmo domaću industriju jer ona razvija nas. Jeste. Radovane, puno sreće i uspeha i puno uspeha u ovoj akciji da se što više i što masovnije opremi srpski seljak sa proizvodima iz Majevice i uz vrlo, vrlo povoljne uslove koje ste zaista sada izašli sa otkupom i soje i kukuruza i pšenice, tako da poziv svima da ukoliko im fale mašine, da se obrate Majevice. Hvala lijepo i mi svi iz Majevice želimo vama svako dobro i gledalcima i tebi, Slaviša. Bilo mi je zadovoljstvo što smo zaista ovakvu jednu akciju imali prilike da podržimo i da saopštimo našim gledalcima, poljoprivrednim proizvođačima. Hvala još jedno. Radovan Komad, vaš i moj sagovornik. Toliko za ovo izdanje emisije Otkos.